Ide sada Nacho Fernandez, jedan od najzapaženijih u drugom poluvremenu. Quintero. Fernandez. Evo dobrog napada, evo prilike, Prato! Lucas Prato! 1-1! Kakva akcija! Pa pogledajte šta je ovo, ovo je više od života! 1-1! Šta god da se desi večeras, gore će Madrid, gore će Buenos Aires. 68. minut. Najzad jedna konkretna akcija. Nacho Fernandez je proigrao. Sjajan pas iz prve. Lucas Prato, drugi gol u finalu. Kakav pas Palaciosa. Spremite novce, gospodine Perez. Ovaj momak ima samo 20 godina. Mislim na Palaciosa. Palaciosa.